Svi rudari u rudniku Soko nastradali su od posledica gušenja usled povećane koncentracije gasa metan. Nijedan od njih nema fizičkih povreda. Svi rudari koji su se nalazili u oknu u vreme nesreće su izvučeni, a u bolnici u Aleksincu zbrinut je 21 rudar, tri su teže povređena. Svi zaposleni u rudarstvu, odnosno na podzemnoj eksploataciji, su izloženi brojnim opasnostima kao što su otrovni gasovi, urušavanje podzemnih prostorija, padajući delovi stena, udari, požari i eksplozije. Postoje mnogi faktori koji utiču na sigurnost radnika i rizici mogu da budu redukovani, ali nikada u potpunosti eliminisani. Radno okruženje u rudniku bi trebalo da bude opremljeno sigurnosnim uređajima koji u većini slučajeva mogu da spasu ljudski život. Svaki rudar koji ulazi u rudnik mora biti edukovan o potencijalnim opasnostima, a sigurnosti i uslovi u jami su propisani zakonom. Kako je došlo do gušenja rudara? Zašto je metanski režim rada rudnika visoko rizičan? Da li se u rudnicima poštuju bezbednosne procedure u podzemnoj jami? O ovome večeras razgovaram sa profesorom dr. Vladimirom Tomaševićem, dekanom Fakulteta za inženjerski menadžment i profesorom dr. Dušanom Veljkovićem, vanrednim profesorom Hemijskog fakulteta. Gospodo, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli, hvala vam na odvojenom vremenu. Pre početka našeg razgovora kamerom odlazimo na lice mesta iz Soko Banje. Javlja se naša koleginica Suzana Stamenković. Suzana, koje su najnovije informacije u vezi sa tragedijom? Da li su istražni organi obavili svoj deo posla? Jelena, danas su istražni organi bili maltene čitav dan ovde u rudniku Soko, kraj Sokobanje. Bili su tu i rudarski inspektori, a čitavog dana bili su i nadležni iz Ministarstva rudarstva kao i iz oba rudarska preduzeća Resavica i Soko. Tragedija se dogodila jutros nešto posle 4 sata. Čuli smo objašnjenje da nije došlo do eksplozije, već da je bila velika koncentracija metana i da su se rudari ugušili. Stradalo je 8 rudara, oni su starosti, odnosno rođeni su od 1966. do 1991. godine. Iza njih je ostalo 12 dece i tek rođena beba jednog od njih. Ministarka Mihajlović, koja je danas provela dan ovde sve dok tela nastradalih rudara nisu prebačena na obdukciju u Niš, potvrdila je novinarima da je do nesreće došlo zbog proboja metana. Rudari zaista žive težak život, ovo jeste hleb sa 7 kora i svaki dan kad krenu na posao ne znaju da li će se s posla vratiti. Ovo nije prva tragedija koja se dogodila ovom rudniku, bila je još jedna pre 23 godine kada je stradalo čak 29 rudara. Zbog ove tragedije sutra je u Aleksincu i u Sokobanji dan žalosti. Od 8 poginulih rudara, njih 6 je iz Aleksinca, 1 iz Vranja, 1 iz Sokobanje. Tragično je, tužno i nekako mučno i tiho čitavog dana ovde ispred rudnika Soko. Čak i druga smena koja je došla, rudari nisu ušli u okno, sedeli su sve vreme u dvorištu i u tišini proveli čitavu smenu. Verujemo da će narednih dana istražni organi saopštiti šta se sve dešavalo, jer u rudniku postoje kamere. Jelena? Suzana, hvala na ovom opisu i uključenju. Zaista velika tragedija. Hvala, Suzana, još jednom. Sada kamerom odlazimo u Niš, tačnije u Aleksinačku bolnicu. Dovezen je 21 povređeni rudar, od kojih su dvojica otpuštena odmah na kućno lečenje, a dva rudara prebačena su u klinički centar u Nišu. I naravno tamo odmah na licu mesta bila i Kurirova kamera na čelu sa našom koleginicom Branislavom Jovanović. Branislava, kakvo je stanje povređenih rudara? Dobroveče, Jelena. Jutros je u opštoj bolnici u Aleksincu pregledan 21 povređen rudar. Od tog broja dvojica su upućena na dalja ispitivanja u Niški klinički centar. Dvojica su puštena na kućno lečenje. Tako da je trenutno u Aleksincu u bolnici 17 povređenih rudara i svi oni su van životne opasnosti i u stabilnom su stanju. Dvojica imaju teže, ostali lakše telesne povrede. Oni koji su smešteni ovde
u Niškom kliničkom centru, imaju trovanje gasom, ali su van životne opasnosti. Uglavnom su nagnječene povrede usled zatrpavanja i od udisanja gasa. Dakle, u pitanju je trovanje gasovima, metanom i drugim gasovima i oni su zbrinuti na endokrinologiji gde se inače zbrinjavaju toksikološki pacijenti. Inače, tela 8 nastradalih rudara su na obdukciji ovde u Zavodu za sudsku medicinu u Nišu. To su najnovije informacije odavde iz Niša i Aleksinca. Jelena? Hvala, Branislava, na ovom izveštaju. Hvala još jednom. Gospodo, čuli smo kakva je tragedija. Jedina zvanična informacija koju Ministarstvo rudarstva i energetike izdalo jeste da nije bila u pitanju eksplozija, već, kako se to u rudarstvu i kaže, proboj metana. Profesore, pre nego što započnemo negde tehnički deo, šta podrazumeva proboj metana, kakvi su rizici podzemne, pogotovo eksploatacije uglja u podzemnim prostorijama, šta je jama, šta je rudarsko okno? Molim vas, prvo nam objasnite šta je metan i šta je trovanje metanom. Šta metan može da učini ljudskom organizmu? Metan je gas, bez boje, bez ukusa, bez mirisa i za razliku od ovoga što čujemo danas u medijima, metan se ne smatra toksičnim. On sam po sebi nije otrovan, neće se vezati za neki protein u organizmu i sprečiti njegovu funkciju, ali metan ima tu osobinu, odnosno kao i svaki drugi gas, on može da istisne kiseonik. Dakle, ti ljudi su umrli od gušenja usled nedostatka kiseonika. Metan je ispunio prostor, istisnuo kiseonik i zbog toga su oni umrli. Nije ih metan otrovao sam po sebi. To je ono što je... A metan, naravno, može na bar dva načina da izazove ovakve nesreće. Jedan je način, naravno, gušenjem, odnosno istiskivanjem kiseonika i drugi je način eksplozijom. Sreće u nesreći je da ovde po svoj prilici nije došlo do eksplozije, inače bi bilo mnogo više žrtava. Inače bi bila mnogo veća nesreća. Kada govorimo o eksploziji metana, on ima izuzetno jaku eksplozivnu moć ili u prevodu izuzetno jak proboj, toliko jak da može da uništi kompletnu mehanizaciju u podzemnim prostorijama. Kako do tih eksplozija dolazi? Do tih eksplozija dolazi kada metan napravi smešu sa kiseonikom iz vazduha. Već 5 do 15% metana u vazduhu može da napravi eksplozivnu smešu koja izaziva ovakve ili ne ovakve tragedije, ali slične tragedije kakve smo viđali u drugim zemljama proteklih meseci ili godina. Nažalost, tragedije sa metanom su prilično česte. Pre 3-4 meseca smo imali jednu takvu tragediju u Rusiji. To je došlo do eksplozije, bilo je preko 50 žrtava. Pre nekoliko godina imali smo takvu tragediju u Turskoj. Tu je ponovo došlo do eksplozije, bilo je više od 300 žrtava. Dakle, to su neke stvari koje se, nažalost, dešavaju. Vrlo često je u pitanju ljudski faktor, ali ponekad jednostavno može da bude i viša sila i na to ne može da se utiče. Profesore Tomaševiću, ovde govorimo o podzemnoj eksploataciji uglja koja u rudarskoj industriji spada pod najkomplikovaniju i najtežu vrstu podzemne eksploatacije. I rudnik Soko je poznat po džepovima metana ili tim uslovno rečeno rezervoarima metana u ugljenim stenama. Zašto je podzemna eksploatacija toliko teška kada govorimo o bezbednosti ljudi? U modernom rudarstvu postoji ogromna mehanizacija i izuzetno razvijene metode ispitivanja gde se nalazi metan i kako ga uslovno rečeno zaobići, ali evo i u 21. veku, složit ćete se sa mnom, vrlo često dolazi do ovakvih nesreća. Poslednja nesreća u rudniku Soko bila je 97. godine. Tako, dobroveče vama i vašim gledaocima. Želeo bih da sam povodom bolje prilike ovde sa vama u studiju. Pre nego što kažem bilo šta, dozvolite mi da izjavim saučešće tim porodicama. To su uvek tragedije. Strašno je to. Ta okruženja su pod izuzetnim stresovima. Nema više od godinu dana kako sam ja bio u jednom rudarskom oknu, doduše u Sloveniji, u Velenju. Toliko je strašno u njihovim okruženjima da oni čak i u svojoj etimologiji reči se ne pozdravljaju sa doviđenja ili zdravo, nego kažu srećno. To je vrlo bitna stvar da naš narod zna. To je izuzetno težak posao. Vidite ovako, konkretno ovo okno, odnosno ovaj rudnik, je jedan od 9 koji je deo tog javnog preduzeća podzemna eksploatacija uglja. U ovakvim situacijama je izuzetno složeno. Metan može da izaziva ili eksplozije
ili gušenje, odnosno nedostatak kiseonika. Što se tiče same mehanizacije sa naše pozicije inženjerskog menadžmenta, mi se trudimo da mehanički otklonimo nekakve potencijalne nedostatke, odnosno moguće načine kako će doći do nesreće. Nažalost, džepovi se ne mogu uvek otkriti. Zato se i zovu džepovi. U jednom trenutku metan preko 1% izađe. Sami rudari imaju određene, kako da kažem, naprave koje izgledaju poput olovaka, koje pokazuju kada je metan malo viši. I onda u tom slučaju automatski sva mehanizacija stane. Zašto? Dvojako je. Ovde se nije dogodila eksplozija. Međutim, može da se dogodi usred varničenja. Kada dođe do eksploatacije mrkog uglja, kada se skida taj površni sloj uglja, dolazi do mikrovarničenja. Naravno, ono se sprečava tako što se prska voda, da ne bi dolazilo do varnice, da ne bi došlo do zapaljenja metana. Međutim, u ovakvim slučajima, kada prodre naglo iz džepa metan, ne postoji način kako to može da se spreči. I to je tragedija i to je strašno i to svi znaju. Ovo je izuzetno težak posao. Ne postoje u ovom trenutku načini kako mi možemo da predvidimo te džepove. Naravno, postoje podzemni radari, postoje geosonarne ekipe, čak postoje u njihovoj sistematizaciji i organizaciji radnih mesta. Postoje ekipe za provetravanje koje su zadužene samo za to, ali nažalost, kada se dogodi nepredviđeno, nemoguće to bilo kako sprečiti. Mislim da su takva zanimanja deficitarna, baš iz razloga zbog takvih rizika, pogotovo kada ste sada i pomenuli izraz za provetravanje. Za provetravanje, tako je. To je maltene gotovo. Takvu radnu snagu je gotovo nemoguće. Evo da vam kažem ovako. Ako pogledate njihov najnoviji izveštaj koji je javno dostupan na sajtu 2018-2019 po sistematizaciji organizacije radnih mesta, na svih 9 pozicija od Vrške Čuke pa na kraju krajeva i Soko Banje, vidjet ćete da je samo 75% pozicija popunjeno. Jednostavno je to težak posao, teško je naći ljude koji će tu učestvovati i što je najbitnije da su oni osposobljeni za rad. Ljudi koji kopaju, ljudi koji se bave provetravanjem po njihovoj sistematizaciji organizacije radnih mesta, nije samo stručna sprema bitna, već je i bitno da imaju iskustva u radu pod režimom metana. Odlično to što ste pomenuli, profesora Tomaševića, o edukaciji rudara, između ostalog i rudarskih inženjera, ćemo tek govoriti u ovoj emisiji. Profesore Veljkoviću, sada smo govorili samo o metanu, zato što je u ovom slučaju došlo zbog gušenja usled metana. Međutim, ne možemo da zaboravimo da spomenemo i druge jamske gasove, pa između ostalog i najopasniji monoksid. Da, ugljen monoksid predstavlja dodatnu opasnost, pored toga što je zapaljiv i eksplozivan u smeši sa vazduhom, on je zaista toksičan, za razliku od metana koji samo istisne kiseonik i tako može da dođe do gušenja usled nedostatka kiseonika. Ugljen dioksid je krvni otrov, on se vezuje za hemoglobinu u krvi, blokira vezivanje kiseonika i tu ljudi zaista umiru od gušenja usled trovanja ugljen monoksida. Da li se takve stvari mogu prevenirati i na koji način? I kod ugljen monoksida je problem što je on takođe gas bez boje, bez ukusa, bez mirisa. Dakle, može samo instrumentima da se detektuje. Nije toliko čest kao metan. Nije toliko čest kao metan, ali ugljen monoksid naravno može da se javi i na nekim mestima na kojima bismo ga ni očekivali. Ne mora da bude ni u rudarskim oknima. Može da se javi u domaćinstvima usled nepotpunog sagorevanja čvrstog goriva ili tako nešto. Dakle, u tom smislu jeste opasniji. Može da se javlja van rudnika, ali i da, toksičan je. Profesore Tomaševiću, bez obzira na moderne metode eksploatacije, do ovakvih nesreća i dalje dolazi. Imamo i novo istraživanje koje govori o tome da do nesreća u podzemnoj eksploataciji može doći zbog ne samo nepravilnog korišćenja mehanizacije, već i materijala od kojih je ta mehanizacija napravljena, koji mogu biti nisko zapaljivi, ali ipak zapaljivi. Tako je, upravo ste. Postoje određene okolnosti gde legure koje se koriste su ispod standarda. I nije samo u pitanju gas. Mi zaboravljamo da postoji ugljena prašina. Sama prašina je izuzetno zapaljiva i eksplozivna. Ne zaboravljamo, profesore, to je poseban deo koji moramo obraditi i kako utiče biološki. Ne samo na udisanje, već i u slučaju zapaljenja. Naravno, to se koristi krečnjak koji se posipa kako bi anulirao celokupnu situaciju. Međutim, ono što je bitno je takođe da mi sada
sada u nekoliko navrata smo razgovarali po pitanju mehanizacije. Mi ulazimo u jedno novo, savremenije doba gde mehanizacija koristi laserske sonde, odnosno metriku kako bi merila kuda će krtice ići dalje. Međutim, šta je strašno? Strašno je tome što i dalje čovek mora tu da kroči. To je izuzetno opasan posao i postoji samo određena mera koje mehanizacija može da zameni. Na kraju dana ipak čovek mora da kroči i da vidi. Tako da u tom smislu mi možemo da se trudimo da minimiziramo koliko god je to teoretski moguće hazarde, ali na kraju dana ipak je to izuzetno opasan posao. Znači, profesore, želite da mi kažete da i pored moderne mehanizacije i pored svih metoda proračuna, geofizičkih, geoloških, hidrogeoloških metoda, ne postoji način da se preveniraju ovakve stvari i da ipak fizički čovek može u tako opasno okruženje, ne može, nego mora da kroči. A ako mi dozvolite da budem izuzetno... Da bi jedna kompanija ostvarila profit. Ako mi dozvolite da budem izuzetno okrutan, upravo ste to rekli, da bi ostvarila profit. Postoji jedan balans između investicije u mehanizaciju, odnosno nauku, i balans kakav je profit. I na kraju da li tu dana... delimo rudarstvo i geologiju? Apsolutno. I rudarstvo kao takvo. Mi zaboravljamo da mi samo radimo eksploataciju uglja. Konkretno, vi imate i dragog kamenja eksploataciju, Južnoafrička republika, Sibir i druge zemlje. Tako da u tom smislu vi na kraju dana korporacije donose odluke šta je moguće izvesti. Određene korporacije, naravno, pošto živimo u medijskom dobu, pa sada imamo određene medijske pritiske, da li je Rio Tinto ili neka druga korporacija, koriste neverovatno sofisticirane metode. Međutim, na kraju dana je to ipak balans profita i gubitka. Mogu da zamislim, profesore, kakve sofisticirane metode koriste prilikom eksploatacije kimberlita ili dijamanata negde u Južnoafričkoj republici ili u Sierra Leone? Pa vidite ovako, ne. Obzirom da je to između ostalog i površinska eksploatacija. Naravno, ne. Vidite, što se tiče samog dragog kamenja, tu nije samo količina eksploatacije, već količina obrađivanja. Profit koji dolazi iz dragog kamenja nije samo u kvantitetu i kvalitetu izvađenog minerala, odnosno materijala, već i u načinu obrade. Tako da u tom smislu ne treba to mešati tako. Da, postoje krvavi dijamanti, postoje Sierra Leone, postoje sve ono što mi znamo. Što se tiče nas ovde u Srbiji, što se tiče eksploatacije naših minerala i ruda, to je skroz drugačija priča, ona je izuzetno dobro regulisana. Jednostavno ne možete izvršiti prevenciju nesreća. O bezbednosti rudara ćemo govoriti i o ponašanju kompanija generalno. Da li negde bezbednost zavisi od rudarske, geološke, eksploatacione kompanije koja je u datom trenutku na terenu i ko se kako ponaša, ali dobro, to je negde u drugom delu emisije. Profesore Veljkoviću, kada govorimo o kamenitoj ili mineralnoj prašini, to je samo, kao što i profesor Tomašević rekao, jedna od potencijalnih opasnosti koja preti tim ljudima, rudarima koji silaze u rudničku jamu i u podzemne prostorije. Šta je suštinski mineralna prašina? Kakva može biti i kako može da utiče na organizam? Postoji silikatna, postoji kancerogena, nekoliko podela postoji. Nažalost, kod prašine o kojoj govorite, problem je u tome što vrlo često štete koje pravi organizmu ne zavisi od hemijske strukture supstanci. Ponekad zavisi isključivo od veličine. Vi ste primetili da mi kada govorimo o zagađenju vazduha, govorimo o PM10, PM2,5, PM1 česticama ili nešto slično. Dakle, to je podela isključivo u odnosu na veličinu, a ne u odnosu na prirodu supstance koja čini te čestice. Dakle, jako sitne čestice, u zavisnosti od toga koliko su sitne, mogu da završe u plućima, završe u bronhijama, ponekad i u krvi i mogu da naprave štetu, mogu da naprave mala zapaljenja koja prerastaju u velika, dakle mogu da prave veliku štetu. Što se tiče prašine u rudnicima uglja, ona je, to je kolega pokušao da spomenu, odnosno delom je spomenuo, ona je dodatno opasna zato što takođe ta fina, sitna ugljena prašina u smeši sa vazduhom pravi eksplozivnu smešu koja bi ličila na ono što se dobija ovih nedelja, se pričalo o tim vakumskim termobaričnim bombama.
koje funkcionišu na principu od kog ljudi stradaju. Koje su navodno upotrebljene? Navodno upotrebljene ili nisu upotrebljene, nije pretjerano ni bitno, ali je princip takav da se vrlo sitna prašina, recimo aluminijuma ili nekog zapaljivog metala ili vrlo često neke organske isparljive supstance, da se raspreši na određenoj površini i da se naknadno zapali. Do takvih eksplozija može da dođe i u rudnicima usled ugljene prašine. Dakle, štete koje prašina može da prouzrokuje su s jedne strane zavise od hemijske prirode supstanci koje leže u osnovi te prašine, a s druge strane i od same veličine čestica, bez obzira od čega su one sastavljene. Profesore, kada sve ovo čujemo, da li postoji način preveniranja, obzirom na to da svaki put kad se stena, kamen, udare, drobe, na bilo koji način kada se tretiraju, ta prašina se neminovno stvara? Apsolutno da, postoje. Što se tiče konkretno ovog rudnika, ja sam imao priliku da malo analiziram njihovu sistematizaciju radnih mesta. Imaju dovoljan broj ljudi koji su zaduženi za ono što mi skraćeno zovemo BZR, bezbednost i zaštitu na radu. Postoje mere kako bi se izvršila prevencija. Prva i osnovna prevencija je udisanja. Znači, bez obzira da li će doći do bilo kakve nezgodne, odnosno ignicije, odnosno zapaljenja, ljudi to udišu svakodnevno. Znači, oni imaju mere prevencije kako da spreče to. A kada dođe do zapaljenja, odnosno dođe do eksplozije, tu već je nemoguće bilo šta uraditi. Profesore, zašto govorite to imaju opcije? Kao da želite da kažete da postoje opcije da se prevenira nešto, kao što je, na primjer, udisanje te mineralne prašine, ali možda ih neko u potpunosti na ispravan način ne upotrebljava. Nažalost, ovo nije ni mesto, ni vreme, ni arena da objašnjavam to, ali to postoji jedna realnost. Vi kada ste u oknu dole, ja sam imao prilike da budem samo dva prepodneva. Kad ste pod određenim... Profesor, imala sam prilike da budem više od 20 puta. To je vaša struka, koliko sam ja shvatio. Tako je, to je najneprijatniji osjećaj. Mnoge kolege na Rudarsko-geološkom fakultetu kada dođu na teren i kada moraju da siđu tu, možda čak i odustanu od studiranja. I kada provedete 8 sati ili 6 sati ili koliko god da vam je smena, u jednom trenutku skinete masku jer je mnogo lakše raditi bez nje. I vi podsvesno sebe izlažete nečemu, naravno zbog stresa, naravno zbog teškog disanja i svega drugog. Teoretski svi bi trebali da nose maske, svi bi trebali da imaju određenu zaštitu. Međutim, na kraju dana, da biste obavili svoj radni zadatak kvalitetno, neophodno je da se rasteretite određenih elemenata. Profesore, s jedne strane kažete da biste obavili zadatak kvalitetno, morate se otarasiti određenih elemenata. Ali šta ako ti elementi podrazumevaju vašu sigurnost u svakom smislu te reči? Da li postoji nadzorno telo koje je tu? Apsolutno postoji. Da proveri da li ćete skinuti masku koja vas štiti od kancerogene mineralne prašine, toksične mineralne prašine, kakve god. Apsolutno ste to u pravu. Ali, nažalost, u trenutku pritiska, u trenutku rada, neki put ljudi to i zaborave. I to je jednostavno tako. Profesore, da li sada govorite o prostoru Srbije ili možda govorite generalno o rudarskoj industriji u celom svetu? Svakom prostoru. Što se tiče našeg prostora konkretno, mogu da vam kažem da ne kaskamo, čak naprotiv, kvalitetniji smo od određenih drugih evropskih zemalja. Naša bezbednost i zaštita na radu je na izuzetno visokom nivou. To ne treba nijednog trenutka sumnjati. Međutim, u trenutku, u žaru, u radu, svakodnevno, sasvim je prirodno da čovek neke stvari smetne sa uma. Profesore Veljkoviću, da li u prilikom podzemne eksploatacije vladaju i biološke opasnosti? Biološke. Bakterija, virusa, gljiva, ostalih mikroorganizama? Biološke opasnosti su stvarno retke. Moglo bi da bude neke opasnosti od gljiva. Naravno, zavisi od dubine na koje se to javlja, ali biološka opasnost stvarno ne možemo da očekujemo u jamama dubokim po više stotina metara. Možda neke gljivice, ali mnogo je veća šansa da, pazite, mnogo je veća šansa da na površini ili blizu površine gde se nalazi neki leš životinje ili čoveka koji je umro od nekog virusa pre ko zna koliko godina, dakle blizu površine prilikom iskopavanja nešto naćete nego u jamama za ugalj. To je jednostavno ogroman je protok vremena. Teoretski bi mogli neki virusi da opstanu. Ali... Profesore Veljkoviću, kako se podzemna eksploatacija modernizuje, o tome smo već govorili, znači imamo porast upotrebe različitih materijala
u mehanizaciji, pa između ostalog upotrebljavaju se i smola i plastika do tečnih goriva i hidrauličnih ulja. Da li takvi materijali u nekom trenutku mogu da izazovu eksploziju ili nešto drugo? Mogu, naravno zavisi kako su dizajnirani goriva, svakako mogu da izazovu eksploziju. Plastične mase mogu da gore. Mi smo imali tu nesreću pre nekoliko mjeseci u bolnici u Tetovu, gde je cela COVID bolnica izgorela i više desetina ljudi je stradalo isključivo zbog toga što je bila pravljena od plastičnih masa. I vrlo nesretna okolnost, koristilo se jako puno čistog kiseonika zbog obolelih od COVID-a. U tim okolnostima došlo je do požara gde se jednostavno plastika zapalila. Dakle, da, materijali, ako se ne vodi računa kakvi se koriste, čak i novi inovativni materijali mogu da se zapali, mogu da izazovu nesreće. Profesor Tomaševiću, već smo otvorili temu bezbednosti, između ostalog edukacije radnika koji rade pogotovo u podzemnoj eksploataciji. Ne pričamo, znači pričamo o celokupnoj rudarskoj industriji, ali pogotovo o najtežoj podzemnoj eksploataciji, pa još dodatno težo je kada se eksploatiše ugalj. Ko sme da silazi u jamu? Kako jedan prosečan radnik, znači ne govorimo o školovanim rudarskim inženjerima, govorimo o prosečnom rudaru, kakvu obuku bi trebalo da prođe? Vidite, bez obzira da li visoka stručna sprema ili srednja stručna sprema ili niska stručna sprema, postoje dve kategorije ispita, odnosno ispitivanja, odnosno licenci koje ljudi moraju da prođu. Prva je licenciranje, odnosno prolazak kroz ispitivanje za rad u takozvanim ugljen-monoksidnim, odnosno metanskim uslovima, gde pojedinac čak po sistematizaciji, uvek se vraćam na sistematizaciju i organizaciju radnih mesta, u opisu radnog mesta stoji da čovek koji silazi dole, odnosno radi, mora da ima minimum godinu dana iskustva, odnosno radnog staža u tim uslovima i da je licenciran u njima. Tako da vi uvek imate mlade ljude koji bivaju nadgledani od strane starijih kolega kako bi oni mogli da obavljaju svoje radne zadatke. Nemojte pogrešno da me shvatite. Niko ne šalje ljude dole nespremne, niti needukovane, niti da ne znaju ušte. Oni svi vrlo dobro znaju koji su to rizici, svi mi znamo koji su to rizici. Jednostavno, tragedije se dešavaju. I jednostavno, neki put, koliko god to hladnokrvno zvučalo, nemoguće je izbeći takve tragedije. Zato se i zovu džepovi, zato se i ne može videti šta je. Vi kada radite podzemni sonar, vi samo vidite, vi možete mas spektrometrijom da pokušate da pogodite koji je to gas, ali vi samo vidite prazninu. Profesore Veljkoviću, kada ste profesore rekli da možemo da pokušamo da pogodimo koji je gaz, kakve metode postoje za detekciju otrovnih gasova? Izvinite, rekli ste da metan nije, ali na primjer za detekciju ugljen monoksida. Da li je uopšte moguće detektovati geofizičkim metodama ili na drugi način? Ne, naravno da je moguće detektovati to od savremene spektrometrije pa do najzastarelijih metoda. Znate, ranije su rudnicima imali posebne lampe gde ukoliko uđe gas koji je eksplozivan, doće do puckanja. Namerno se izaziva paljenje gasa u naravno ograničenim, u zatvorenom prostoru da ne može da se širi dalje i onda je puckanje zapravo signaliziralo. Dakle, nije to problem. Vi možete da dokažete da postoji metan ili ugljen monoksid ako je to neko stabilno curenje ili konstantna koncentracija gasa, ali ako dođe do ovakvog proboja, do naglog ispunjenja nekog prostora gasom, to zaista ponekad zaista ne može ništa da se uradi. Profesore Tomaševiću, govorili ste o edukaciji, o bezbednosti, ali kada govorimo o uslovima rada u rudniku, nekoliko ljudi je spomenulo u medijima da su konkretno u rudniku Soko uslovi za rad loši. Šta podrazumevaju loši uslovi za rad u rudniku, na tako visokorizičnom mestu? Vi vidite, u ovakvim trenucima, pogotovo kada se dogodi tragedija, ne treba nužno tražiti krivce, ići prstom pokazivati kako su bili loši uslovi i zato se to dogodilo. Postoje takozvane preventivne mere, postoje ček liste koje se prolaze. Kada se prođu ček liste, postoji takozvana isto lista sposobnosti ljudi koji su osposobljeni za radni zadatak. Bez obzira na kom su nivou, da li su rukovodeći organi, da li su tehničari, mašin bravari, da li rade gore, da li rade dole u jami. Ja ne bih u ovom trenutku žurio da krivim bilo koga po pitanju dobrih ili loših uslova. Dozvolio bi
dežurnim ekipama, dozvolio bi nadležnim organima da urade uviđaje i da pogledaju logove, odnosno dnevnike rada, da li je sve urađeno po propisima i pravilnicima. Pa bi tek onda išao kasnije da kažem šta je dobro, a šta je loše. Znači, u tom smislu ne bih želeo da bilo koga krivim, niti da insinuiram da je bilo šta loše urađeno. Nadležne ekipe koje su zadužene za to će napraviti uviđaj i naravno kasnije ćemo dobiti nekakve rezultate. Licitiranje u ovakvim trenucima, manje od 24 sata pre nego pošto se nesreća dogodila, je bespredmetno. Kako se u ovim trenucima, nakon ovakve havarije, ljudske nesreće, kako rudarska komisija vrši istragu? Pa ja se nadam da će oni doći na teren, naravno, pogledati sve dnevnike rada, da će različite ekipe doći, da će naravno doći Ministarstvo unutrašnjih poslova, da će doći svi ostali elementi koji trebaju da dođu i da pogledaju da li je bilo nekakvih sličnih incidenata, akcidenata u prethodnom periodu. Da li je bilo nešto zabeleženo izvanredno, pa ćemo da vidimo šta se dogodilo. Znači, u ovom trenutku pričamo na pamet. Ne bi trebalo to da radimo. Profesore Veljkoviću, kada govorimo o eksploataciji uglja, koja je izuzetno zahtevna, i kada govorimo o mrkom uglju, generalno uglju, čija se eksploatacija širom sveta smanjuje na globalnom industrijskom nivou, koliko je generalno ugalj štetan ne samo za ljude koji ga eksploatišu, već za sve nas? Ugalj je, nažalost, štetan. Ne samo ugalj kao takav, nego proizvodi sagorevanje uglja. Prvo, mrki ugalj nije kao koks, gotovo čist ugljenik da se gori samo do ugljen dioksida. I kad se gori do ugljen dioksida, svi smo svesni što ugljen dioksid radi planeti. On je praktično uz metan osnova zagrevanja i efekta staklene bašte. Ali, pored toga, uz ugljenik u uglju imamo i jedinjenja azota, jedinjenja sumpora, koje dovode do stvaranja sumpor dioksida, azotovih oksida, da stvar bude još gora. Sumpor dioksid sa azotovim oksidima gradi jedan drugi oksid sumpora koji sa vodom gradi sumpornu kiselinu. To uključuje i recimo vodu u našim plućima. Tako da to su sve neke stvari koje možete da vidite u naseljima u kojima imate termoelektrane, imate toplane na ugalj. Te magle su mnogo češće i mnogo gušće. One su vrlo često uzrokovane upravo sumpornom kiselinom koja je higroskopna i izaziva takav efekt. Dakle, da, ugalj predstavlja veliki problem i zato postoji težnja ka smanjenju korišćenja uglja, upravo zato što je nedovoljno čist, za razliku recimo od gasa koji daje samo ugljen dioksid, kažem samo, zato ugljen dioksid jeste štetan iz ugla zagrevanja planete, ali nema ove propratne sumporne okside, azotne okside, koji su zaista jako, jako štetni i po organizam i po životnu sredinu. Kako rudna jalovišta utiču na našu okolinu? Rudna jalovišta također jako loše utiču na okolinu, zavisi naravno koja je ruda bila u pitanju. Mi sada imamo tu situaciju, već mesecima govorimo o rudnicima litijuma i svi smo svesni šta se tu dešava. Mi smo svesni jalovišta u rudnicima bakra, svesni smo zbog bora i Majdanpeka. Videli ste kako izgledaju reke i koje su boje reke u tim regionima. Dakle, to je jednostavno nešto što ne može to da se do kraja izbegne. Ne može da se izbegne, rudnici su neophodni, ali moramo da smanjimo količinu tog otpada i da ga držimo ograničenog, odvojenog od životne sredine koliko god je moguće. Naravno, zavisi od rude, nije sve isto. Rudnici teških metala su verovatno nešto najopasnije za životnu sredinu što možemo da imamo. Dakle, rudnici bakra, rudnici cinka, oni pored sebe uvek imaju i olova i nekih drugih jako toksičnih teških metala. To sve završi u zemljištu, to sve završi u vodi, u biljkama i na kraju u nama. Profesore, znam šta želite da kažete, dozvolite da postavim pitanje. Sada dolazimo do tog disbalansa između profita, zaštite životne sredine i na kraju zaštite ljudskog života. Mi da bi održali svoju modernu industriju širom sveta, neophodni su nam i podzemni i površinski, metalički i nemetalički rudnici. Međutim, gde i ko i čega treba da se odrekne? Da li profitabilne, jake i velike rudne kompanije? Da li nauka treba da štedi kada je u pitanju ispitivanje ovakvih ležišta?
Ili neko treći. Da vam odmah odgovorim, nauka ne treba da štedi, naravno, sa pozicije prosvetara, to ću uvek reći. Složit ćete se da se na nauci štedi, pogotovo kada govorimo o geologiji, kada govorimo o pravilnom ispitivanju jednog rudnog ležišta. Da je uvek na prvom mestu profit i brzina jedne kompanije. Kolega će me možda ispraviti, vi ste sigurno tu vičniji od mene, 12,6 do 23,8 megadžula po kilogramu je mrki ugalj, je li tako? Znači, u ovom trenutku je zvanično 15.000 dinara po toni, a realno više oko 19.000 dinara po toni. Pogotovo ova ukrajinska kriza sada je pokazala koliko smo mi u stvari zavisni od toga. Bilo je nekoliko razgovora kako je Nemačka želela, čak i promovisala te ideje, kako različiti, odnosno balans obnovljivih izvora, kao što su vazduh, odnosno vetar, solarni paneli i tako dalje, mogu da pomognu. Međutim, Francuska je pokazala, na kraju krajeva i Sjedinjene Američke Države su pokazale, da postoje rude bez kojih se ne može. Da, strašno je govoriti o profitu, pogotovo kad su ljudski životi u pitanju, ali na kraju dana ovo je jedna ruda bez koje se trenutno u ovom trenutku ne može. Profesore, hvala vam na večerašnjem izlaganju. Hvala profesore Veljkoviću, došli smo do kraja. Poštovani gledaoci, kao što ste čuli, požari i eksplozije su opasnosti koje su u savremenom rudarstvu sve prisutne. Pa samim tim se i ulažu velika sredstva i napori u istraživanje, ali i zaštitu i prevenciju i suzbijanje ovakvih pojava. Ovakve opasnosti se zaista ne događaju često, ali kao posledicu, baš kao i danas, imaju velike i tragične ishode, pa i materijalne gubitke, ali trenutno ili trajno oštećenje rezervi mineralnih sirovina. Pojava požara i eksplozija o kojima smo govorili večeras u podzemnoj eksploataciji se ne smanjuju uprkos razvoju i metoda eksploatacije. Opasnosti u rudarstvu se, nažalost, pojavljuju i radi ljudskog faktora. Takođe smo o tome večeras govorili, odnosno radi prioriteta velikih kompanija u pogledu sigurnosti i zaštite na radu i ekonomije koja diktira sve veću potražnju za mineralnim sirovinama. U ime Kurir televizije, porodicama poginulih rudara izjavljujemo saučešće. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Kurira.